Dobar dan. Dobar dan. Porodica Manić. Da. Da. Vi ste? Sonja. Sonja. Vi ste Petar, bili ste kod mene. Da. Došli ste juče i evo moram da ga pohvalim. Pozvao me da dođem ovde, hvali svoju suprugu. Kaže da ona ima to, radi to. Dođite. Kako se zove ova ulica gde sam ja došao? Revolucionarni sindikat. Revolucionarni sindikat. Da. Broj koji je? 30. Vi ste pravu revoluciju napravili. Pravu revoluciju. Malo pre sam objasnio. Prvo gledam cveće. Koliko vrsta cveće imate ovde? 480 saksija. 480 saksija. Saksija? Bez ovog cveća tu u sredini. Pa ko održava sve ovo? Petar. Vi? Pa Petar. Ja, pa ja, ko će? Pomagam. Ne. Pomagam ja. Ma. Ne. Dobro. Ali ko ne voli cveće, taj ne treba živi. Ne da ne volim, tako, nego je previše ono. Ne, kaže, pogodim ga. Nikad nije mnogo. Pogodim ga kad gleda baš kviz. Pa šta imate ovde što je neobično? Evo što. Kako beš ovo? Ovo sam... To je solunac. Da. Ovo je milovanka. Ne, to je vinka. Dobro, ovo? Ovo je vinka, ovo je solunac. Ovo cveće, ne znam kako se zove, to sam da. Kupila. Ovo je detelina, ovo je interesantno, ovo je isto detelina. Aha. Ona i lepo cveta. Ovamo su one, oni gerberi gore. I zalivate cveta svaki dan? Kad ih zalivate? Dva puta. Dva i puta. Ujutru i uveče, pa da. Ujutru i uveče. I ujutru i uveče. Od kada ovo i gde nabavljate sve ovo? Pa na pijaci. Na pijaci? Uveče, ovo, oni mi zimi, nešto mi prezimi. Aha. Nešto prezimi, ali ono što je u bašti, pa pusti seme, aha, pa prezimi. A inače ono sve kupujem. I sve u saksijama, ima sve to nešto i u zemlji? Da, imam i u kuti, ba ima u zemlji, ono tamo je. Ali sad ovaj što mi je radio ogradu, treba ovde da mi radi plek. Pa sam ja ovde ove saksijice samo da zataškam da se ne vidi ovo grozno. Da. Pa će to malo drugačije da bude. Ko je farbao ogradu? Ogradu je majstor farbao. A, majstor. A o merdevine sam farbala ja. Jeste vi? Ne. Vi ste profesor tehnička ne, škola. Ne, ne. Vi ste majstor za tehniku. Ne. Da, ali za elektro. A, za elektro. A, dobro. Nije. Ove gume što su farbane sve 7-8 farbala sam ja. Ova ograda ovde što je farbala sam ja. Da.